Ovom trojkom Miloša Vukićevića bukvalno u posljednjim sekundama meča slode s košarkaški klub Pirot. Naši košarkaši izborili su produžetak u derbiju trećeg kola druge muške lige i u dodatnih 5 minuta savladali domaću ekipu sa 111-97. Susreti u regularnom toku završe nerešeno 90-90. U suštini plan je bio da tražimo Filipovića, što je i normalno jer čovjek može pogoditi iz nemogućih situacija. Međutim, trener je znao da će oni svi juriti njega i rekao je kogod da se nađe slobodan, samo da je šutne, zato što ne treba nam, ako naprave faul, to su samo dva bacanja i nije dovoljno, tako nam je trebao jako brz šut. U trenutku je igrač se odlepio od mene, možda metar, metar i po, ne znam ja koliko. Đonić me video iz auta, dodao je, ja samo sam gledao da stignem da je šutnem, da on ne napravi faul i sva sreća ona je ušla, videli smo i sami kako. U dodatnih 5 minuta nije bilo neizvesnosti. Naša ekipa je sigurnom igrom stigla do treće pobede u sezoni. Znao sam da će oni pasti psihički dosta posle te trojke. Oni su imali faktički dobijenu utakmicu. U produžetku pali su skroz jednostavno. Oni nisu postojali na terenu. Mi smo izneli sve. Ispogađali smo i slobodna bacanja, što je možda bio ključ. Mislim da smo imali jako dobar procenat sa linije penala, što je u ovakvim utakmicama i presudno. Ova pobjeda dobija na težini ako se zna da je zbog povrede izostao Strahinja Stanković, pa je trener Milovanović u rotaciji imao samo 7 igrača. Kod Pirota najefikasniji je bio Đonić sa 24 poena uz indeks 29. Vukićević i Stepanović postigli su po 21 poen uz indeks uspešnosti 25. Filipović je postigao 18, a mladi Vuk Vasić 16 poena. U četvrtom kolu druge muške lige KK Pirot narednog vikenda dočekuje napredak iz Aleksinca.